Srpske pravoslavne crkve, Rasko Nemanjić. U narodu poznatiji kao Sveti Sava, rođen je oko 1174. godine u Rasu, nedaleko od današnjeg Novog Pazara, ondašnjoj predstavnici srpske države. Bio je najmlađi sin velikog župana Stefana Nemanje. Pismenost i prvo obrazovanje, Rasko je kao njegova starija braća, Vukan i Stefan, sticao na dvoru od Kaluđera, u ono vreme jedinih učenih ljudi. Svojim razumom, blagom naravi i veselom dušom izazvao je divljenje ljudi i svi su sa velikom pažnjom, ljubavljom i zanosom slušali o skromnom ponašanju i čednom životu mladog princa. Na Raskovu tihu, melaholinču prirodu, sklonu razmišljanju, veći uticaj imali su žitje svetaca i druge religiozno-moralne knjige koje je čitao, nego život na dvoru. Mladom Rasku zato nije bilo teško da između dva životna poziva, predviđena za sinova velikaša vladara, izabere skroman i težak život isposnika i kaluđera, umjesto poziva viteza, ratnika, velikaša i vladara, što su želeli i od njega očekivali njegovi roditelji. Razumeo očevu borbu za nezavisnost i njegov veliki napor i uspjeh u stvaranju države i jačanju vlasti. Međutim, ostavio je vrnodušan prema tome. Nije se zanosio, niti oduševljavao uspjesima svoga oca, jer su za njega carstvo i bogatstvo, slavenje i sjaj, bili senka zmajskog života. Poštovao je Rasko i oca i majku, bio je vredan, izvršavao je sve svoje dužnosti, ali u dubini duše osjećao da taj život nije za njega. Zanimale su ga legende o starim hrišćanskim svecima i mučenicima. Čitao je sveto pismo i duboko i dugo razmišljao o velikim tajnama čovekovog postojanja. Pun verskog zanosa, sveći svoje srce i svoje ideale,
Rasko je jednog dana napustio roditeljski dom i otišao u Svetu Goru. Mesto na kome je mogao da nađe svoj duševni mir za kojim je toliko žuteo. Zamanašio se u manastiru Svetog Pantelejmona. Zajedno sa ocem Stefanom, Sveti Sava je osnovao Hilandar, izgradio još 14 manastira i tako postao zabeležen kao ktitor prve srpske duhovne zajednice na Svetoj Gori. Ceo svoj život Sava je posvetio pravoslavlju i razvoju srpske crkve. Učio je ljude šta je prava vera. Njegova velika i snažna ličnost, bogato znanje, tiha narav i apostolski život koji je vodio ostavljali su jak uticaj na sve koji su ga znali. Ne samo u njegovoj zemlji, već i daleko van njenih granica. Čak i mnogo godina posle njegove smrti, neprijatelji srpskog naroda su se plašili njegovog uticaja, pa su u tom svom strahu i velikom neznanju spalili i u pepeo pretvorili njegovo telo. Legenda kaže da dok su mošte sveca gorele, veliki plamen se digao prema nebu i osvetljio ceo grad. Živi duh svetitelja je s nebesa, iz dalekog i nevidljivog sveta, posmatrao tu veliku vatru. Sa osmehom pobednika je oprostio nevernicima i blagoslovio svoj srpski narod. A potom patera, ton uranon, και από το Άγιο κλαδί, στον κόσμο ήρθε ένα σοφό και συνετό παιδί. Od carskoga oca i od loze svete, da svet dođe mudro, razborito dete. Με δόξα τον βαπτίσανε Ράστκο, του δώσανε αυτό το όνομα και γιατί ήταν ένα πολύ σοφό παιδί, οι γονείς του ήταν πολύ περήφανοι. Slavno su mu Rastko nadenuli ime. Zbog mudrosti, roditelji ponosili njime. Ευλαβής και σοφρόν. Από μικρή ηλικία ήθελε τη ζωή του να την αφιερώσει στον Θεό. Pobožan i smeran, još od malih nogu. Želao je život da posveti Bogu. Kati tetio δεν υπάρχει στην μακρά ιστορία του ανθρώπου. Κάποιος να θέλει από αφέντης να γίνει υπηρέτης. Τάκο нешто не памти историја дуга. Да господар желе да постане слуга. Αντί να διαλέξει τον εύκολο δρόμο, στρωμένο με λουλούδια, εκείνος διάλεξε τον δύσκολο δρόμο με τα αγκάθια για να φτάσει στον Θεό. Da mu isto cveća, trnovit put gazi, samo da bi ostao na Božjoj stazi. Labrine tus dromus, για να tus kani pjo vatus, και to diko tu heri, akomi ke simara, mas odigi. Osvetlio puteve, da se lakše hodi. Njegova nas ruka i dan danas vodi. Γεννήθηκε σαν Ράστκο και πέθανε σαν Σάββας, η σοφία του όλους εμάς συνεχίζει να μας φωτίζει. Ρόγιν καο Ράστκο, από τον Ισάβα. Ωραίο μούδροστη σβένας ο Βάσιαβα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σου στέλνει κάθε παιδί, αιώνια να είναι η μνήμη σου, θεϊκέ πρίγκιπα. Neizmjerno hvala svako dete kliče. Večna slava tebi, ti Božiji prinče. Istočniče živonosni, Mario slavna, mi smo tobom svi ponosni, Mario Bogodajna, Bogo zvijezdo.
nijemo prečista. Pomoć Tvoju ne uskrati, Marijo slavna. Lice Tvojim Ti nas prati, Marijo slavna. Jesus.